Soko jedi! Žvači, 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 žvači. A žvaka ćeš nešto drugo kad budeš izašao odavde. Znaš kako ćeš da žvačiš? Šta? Žvaka ćeš nešto drugo. Šta? Znaš od koga, ni ne znaš. Žvaka ćeš nešto drugo. Na drolju odjedi. Žvaka ćeš nešto drugo. Ne možeš me provocirati. Žvaka ćeš nešto drugo. Ne možeš me provocirati. Jedi, jedi. Ajde, prijatno ti bilo. Ne možeš me provocirati. Prijatno ti bilo. Ne možeš odjebati. Prijatno ti bilo. Jadna si, a nećeš biti, neće ti to podržati. Prijatno ti bilo. Neće ti babe to podržati napolje. Prijatno ti bilo, debela stoko. Neće ti fanatici podržati. Jedi. Prijatno jedi. Nema, zato što je pojao sve jer je debela stoka. Mislim da sam ostavio tamo. Čekaj, samo kurva. Od 300 kg. Kurva me nešto smara. Rekla sam ti ko ti je kurva. Ko? A daj reci, više izgovori, da znaju ko ovih što ste podržali. Pa rekla sam ti da ko znaju. Ti je kurva. Pa ko? Ti si okružen kurvama. Ko? A šta hoćeš da te glavu razbijem? Tebi je to dobar dan. Tebi je da te šamar razvali. Tebi je to dobar dan. Tebi je volao šamar. Klošaru. Šta ćeš da mi radiš? Šta ćeš da mi radiš? Šta ćeš da mi radiš? Ništa da ti jebe mamu, maminu, pusti me da jedem. Jebem li ti majku u pičku? Nestamo, debeli. Ajde. Pusti me kurvo da jedem. Pusti me da jedem! Pusti me da jedem! Sad ćeš da vidiš. E, sad ćeš da vidiš. Pusti me da jedem! E, sad ćeš da vidiš. E, nećeš ništa jesti sad. Nećeš ništa jesti. Nećeš ništa jesti. Nećeš ništa jesti. Pusti me, neću odira. Nećeš ništa jesti. Mamu li ti jedem ja? Pusti me, neću odira. Pusti me, ne dira. Pusti me! Pusti me, ne diram ju. Pusti me, ulazim u sobu. Miran, budi Miran. Miran, budi. Miran, budi. Budi Miran, ajde. Ajde. Ajde, ajde. Ok? Je ok? Ajde. Ok, smrš se. Je ok? Ajde. Ajde. Smrio. Ajde. Evo vam da pušite, da pijete guarane, malo plazme mlijeka, da imate... A daj jedan tebra, dođi žena, provocira me.